izaći iz postelje i pidžame i papuča, jer počinje emisija Nek se trese cijela kuća. Izlazite iz postelje, iz pidžama i papuča, ispunite svoje želje, nek se trese cijela kuća. Pošto ste se svi umili i oprali ste zubiće, znamo da ste vrijedni bili, nema spora, nema priče. Zauzmite glavna mjesta, mjesta ispred svog ekrana, zbog najbolje emisije. Čekate sedam dana, čekate sedam dana. Neka plešu vaša tijela, nek pjevaju ptice, mačke, nek ulica s nama pleše, kike, tike, tike, tačke. Okidite biljke ljude, stavite na kape značke, nek svečano svuda bude, kike, tike, tike, tačke. Otvorite i prozore, nek gledaju ptice, mačke, nek ulica pjeva cijela, kike, tike, tike, tačke. Ukrasite svoju sobu, stavite na kape značke, nek svečano svuda bude, kike, tike, tike, tačke, kike, tike, tike, tačke, kike, tike, tike, tačke. Tačke, tike, kike, kažem naopačke, kike, tike, tačke, nema više mračke. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju Kike, tike, tačke. Ja sam pomoćnik Emil, a pošto ova ni nema ovdje, ja ću vod početak i sredinu, a Kike će preuzeti kraj. Aha, a sada, evo vam broj... Naši brojevi. Naši brojevi telefona na koje možete zvati emisiju su ovdje u uglu ekrana. Evo, vidite brojeve. Ja. Eto. Super. A sada... A sada Krezubica. Krezubica pjesma. Kod malenog krokodila donijela mu poklone za mliječne zube ispale. Donijela mu malog miša što se ključem navija i plastičnog papagaja da mu stalno ponavlja: oj krokodile, oj krokodile, dok ne niknu zubi novi Krezubica ti se zori. Oj krokodile, oj krokodile, dok ne niknu zubi novi Krezubica ti se zovi. Krokodil tak poče plakat, krokodilske suze litir, bić milo smiluj mi se, pa za tako mora biti. Krokodil sam slavna glasa, imena se moga boje, Krezubica ako budem s mojom slavom, koliko moje. Oj krokodile, oj krokodile, dok ne niknu zubi novi Krezubica ti se zovi. Oj krokodile, dok ne niknu zubi novi Krezubica ti se zovi. Mora biti
Krokodil sam slavna glasa, imena se moga boje. Krezubica, ako budem s mojom slavom, kako moje? Oj, krokodile, oj, krokodile, dok ne niknu zubi novi, krezubica, ti se zori. Oj, krokodile, oj, krokodile, dok ne niknu zubi novi, krezubica, ti se zori. Evo nas ponovo u studiju. E, da vidimo koga imamo prije nego što krenemo sa razgovorima. Da kažem da su nagrade izvanredne. Tu su ruksaci koje poklanja Violeta. A možete osvojiti i CD Kike i Krezubica, novi CD. Nije Krezubica, nego Micika. E, super. Idemo da vidimo koga imamo. Halo! Halo! Ko je to? Majra. Ćao, Majra, jel? Da. Evo, dakle, zoveš Majra? Sarajevo. Iz Sarajeva, jel? Evo, Emil će popričat s tobom malo. Ajde, Emile, imaš minutu s Majrom, pa onda ja. Može? Može. Ajde. Odakle zoveš? Sarajevo. Dobro, koliko godina imaš? 7,5. Dobro, ko ti pomaže? Rodina. Odlično, super. Dobro. A ko ješ čarapu? Ti odmah na čarapu, to je najlakše to, jel ne? Da. Sačka. A nisi pitao rodica kako se zove? Erna. E, koliko ona ima godina? 25. E, ona će ti pomagati. E, sad ono pitanje, Emilovo, koju ćeš čarapu? Šta? Plavu. Dva, jel? Čarapa, broj dva, a ovo uvijek su ovdje najteža pitanja. Ja ne znam, hoće tvoja rodica to znati. Vidjet ćemo. E, važi. Kojoj vrsti pripadaju? Pazi, znači, rodica ti pomaže, ona ima 20 godina, ona bi ovo trebala znati, jel' tako? Pa će ti šapnuti. Kojoj vrsti pripadaju? Kazuar, kormoran, kakadu, kraguj i kondor. Idemo. Sad, kojoj vrsti pripadaju? Sve su to šta? Vrsta ptica. Ma bravo, svaka ti čast. Yeah. E, ovo nije bilo teško, je li tako? Ne. U koju školu ideš? Ja sam u školu Pavlovci. Aha, je li gotova škola? Pa je zadano u školu razred i drugi razred. Aha, aha. Dobro. Reci mi kako ćeš proći, znaš li? Dobro. Dobro ili odlično? Odlično. Ma bravo, svaka čast. Ima li neki predmet koji voliš? Ima. Koji? Bosanski. Bosanski? E, super, super, super. Divno. E, dobro, onda šta bi ti... Ja mislim da ti je ruksak predivan. Može? Može. Dakle, ti si dobila ruksak, pun proizvoda Violete, a sada idemo ime i prezime. Pršeš Majer. Šeš, e, dobro. Dobro. Dogovoreno, čućeš. Šta si ti uradila? Hvala, čao. Šta si ti uradila? Vidi, udaljela sam se. Čuj to. Da. Kad si se tu udarila? Da se nam napolju. Kad si bila napolju, jel? Da. Aha, pa je li bolilo ište? Nije. Ništa, jel da? Jesi plakala? Nisam. O, normalno, nećeš plakat, pa ništa to, jel' tako? E, super! Da vidimo imamo li još nekoga. Halo! Imamo li još jednu liniju? Za sad ništa, ali zato imamo gosta. Sa nama je Hatema Fazlić. Ustanite, molim vas, uzmite instrument vaš. Ja ću ti čuvati note, može? Ili ćeš da ti Emil pričuva? Dođu vam. Emile, hoćeš pomoći, molim te. Dođu ovdje, stani. Ti si Hatema Fazlić, jel? Da. Koliko ti je godina?
8. Aha, sviraš violinu? Da. Od kada? Od 3,5 godine. Već 3,5 godine sviraš, jel? Ili od 3,5 godine? Od 3,5 godine. A koliko ti je sad? 8. Odlično. E, u koju školu ideš? Muzičku? Osnovnu muzičku školu. Osnovnu muzičku? Imam neki učitelj, učiteljice? Ja imam 3 godine. Šta kažeš? Ja imam 3 godine. Znam to, ali prvo će sestra, može? E, dobro. Vidim, povela si sestru, ona je isto muzičar, jel? Roker. Ona je roker pravi, jel da? Na plastičnoj gitari. Jest, jest. E, dobro. Emile, uzmi ovo, jel to ta? Da. Allegro izvodimo, jel? Stanite ovdje, molim vas. Emile, stan tu da vidi note. Mlada dama. Allegro, jel? Znaš ko je napisao to? Ne. Jel piše? Piše li šta? Kako ne piše? Dobro, nema veze. Hajde, jel težak taj Allegro? Ne. Ništa, jel? Hajde da vidimo. Da čujemo u stvari Allegro. Šta misliš sad, je li teško to svirati? Šta misliš, je li teže držati note ili svirati? Da vidimo s Emila. Emila, je li teško držati note? Ne. Nije, je li? Violina. Violina. Hvala, hoćemo još neku čuti kasnije? Mogli bi, košmar. Šta misliš? Ne košmar. To mi ne ide baš tako dobro. Kako ne ide ti dobro od košmar taj? Super. Ne znam. Pa hoćemo probat. Ne. Pa nećemo ništa onda više svirati, jel? Ne! Pa znaš šta, ja bi mogao košmar da odsviram, sad ću gdje je moj instrument. Evo ga. Evo, jel ovako, držimo note, nađi mi košmar. Evo, sačekaj. Evo, samo moment, dragi gledalci. Eto, tu je, samo ga... A tamo je košmar, neka nema veze. Ma, meni je sve jedno, koje god mi pokažeš, meni je sve košmar. Te note. E, to je košmar, jel? E, hvala ti, najljepša. To je bila Hatema Fazlić sa Allegro, jel? Ja sam mislio menuet vidim tamo. E, drži mi to. Je li ovo košmar, Emile? Da, sve. Je li to košmar? E, je li ovako počinje? Eto ga. Je li to bio košmar? Da. Hvala ti, Emile. Evo, čuli ste košmar. Ali svejedno da su mi i menuet neki postavili, meni bi to sve košmar, je li tako? Ja sam išao u školu klavira. Išao si u školu klavira? A to je divno. Pa zašto nisi donio klavir ovdje? Molim, a šta ti? Šta ti kažeš? Hoćeš ti sad ili ćeš kasnije svirati? Sad da sviraš, ajde. Dragi gledaoci, evo, stavi gitaru svoju. Ovo je Hatemina sestra. Hena. Hena se zove. Fazlić. Ona isto Fazlić, jel tako, dođi. E, koliko ti imaš godina? 3, jel? Od kada sviraš gitaru? Od 3 godina. Šta ćeš nam ti pjevat? No. Izvoli. I svira. Može, evo vidit ćete. Šta bi? Pokvarilo se. Kako se pokvarilo? Da niste, jeste to stare one baterije? Jeste to stare baterije? Ne, te sam ih danas kupila. Neće da svira ovo. Sečka. Evo ga. Ajde. Pjeva dite i nono. Može. Pjeva dite i nono. Ajde.
Šta je bilo? Jel to pjevaš sad ili sviraš samo? Hajde, Hena, pjevaj. Bravo! Evo, čuli ste pjesmu... Bife i no no. Kako? Bife i no no. Šta znači to? Pojmo nemam, nešto iz njene glave. Nešto iz njene glave? E, super, hvala. Ena, e, odlično si ovocirala, nego mogli ste kupiti ove baterije kvalitetnije, jel ne? Kupili smo i sada kad smo krenuli. Jel ne, pa ja. E, kaži, kaži. E, sada idemo da vidimo, ako nemamo još telefona, idemo, imamo telefon. Halo, ko je s nama? Nike. Sad čekaj samo da vidimo. Ko je s nama? Još jedan moj pomoćnik, jel tako? Kako ti ime? Avan. E, super. E, hajde, kaži kako se zoveš. Halo? Mislim da se ne čuje. Ne čuje se, jel da? I ja mislim da se ne čuje, nema veze. Nema veze. Dak bude linija kako treba, mi ćemo otići da vidimo s kim smo razgovarali u kućici Zingiri Pingiri. Idemo. U našoj stalnoj rubrici Da sam ja neko, sa nama je ko? Mahir. Mahir, jel? Da. Šta ima Mahir? Ništa. Glava ti kopišta, ha, ja nula za mene. Dobro, nema veze, ali Mahir je moj komšija. Od kada ste imali 100 godina kako smo mi komšije? Ne baš. Ne baš, jel? Koliko ima da smo mi komšije već? 2 godine. 2 godine? Pa kad ste ti doselili? Pa prije 3 godine. A jako da te znam 100 godina. Jel vjeruješ ti tome? Da. E, dobro, Mahire. Mama ti je frizirka, jel? Da. E, vidim ja. Je li ovo njena kreacija ili... Mamina. Mamina kreacija, jel? Da. Aha, vidim, gela si stavio. Kaže mama da najviše gela trošiš. Da. Ozbiljno. Voliš ovako te frizure, te ovako najuriš, mi kažemo, jel? Ne baš. Pa ne baš, jel? Ne. Aha, dobro. S kim se igraš ovdje? Ne viđam te baš nešto posebno na podu. Pa uvijek sam na igralištu, pored salona. A pored salona? Da. Aha, aha. Kojeg salona? Maminog. A mama ti ima salon, jel? Da. Aha. Pa bi li meni mogla nešto raditi? Vidi kakva je meni raščupana frizura. Pa nemate puno kose. Pa nema puno kose? Vi. A možda naočale ti trebaju, ja ne znam, Majre. Možda ti to ne vidiš. Vidim. Ajde vidimo, sačekaj da vidim, imam ja neke naočale pa da vidimo. Možda ćeš i vidjeti koliko mene. Znaš, ajde da vidim, baš, možeš. Stani, fino. E, tako. Vidiš li sad kosu? Ne. A kako ćeš kad gledaš preko naočala vidjeti? Dobro, e, vidiš li sad? Ne. Jao. Dobro, možda ti je jača dioptrija treba, jel da? Ne. Dobro, baviš se sportom? Da. Šta igraš? Fudbal i košarku. Šta više voliš, fudbal ili košarku? Fudbal. Za kog navijaš? Za Žirju. Pa normalno kad se nagrbaš, jel tako? Da. E, dobro. A jel od rođenja navijaš za Žirju ili samo kad zaseli ovamo? Odavno. Odavno, jel? Da. Pa ja više se ne sjećaš, jel tako? Ne. E, dobro. E, kaži mi, u kojem si ti ulazi? Drugom, prvo, ne moraš reći broj, nego prvi, drugi, treći, koji? Treći. Treći, aha. Kakve su kod tebe komšije, lupaju? Ne. Ne lupaju, jel? Ne. Kod mene probiše. Stalno nešto rade, popravljaju, prepravljaju, pa ljudi moji. I kvari lift, jel se kod tebe kvari lift? Pa neka ne radi. Jeste, meni se to češće dešava. Valjda zato što je star. Hajde, nema veze. Šta ćeš ti biti kad porastiš? Fudbaler. Što ne bi majstor za liftove, pa da imamo nekoga da ga možemo pozvati da nam popravi lift normalno, joj. Dobro, dobro. Fudbaler ćeš biti, jel? Da. A kako se postaje fudbaler? Pa kad treniraš puno i onda rasteš i onda
da neko nazove i odeš u njegov klub. Čuj to? Pa jest, aha. Pa možda i jest tako. Ali negdje sjevernije, jel da? Ali slušaj, znači, u kom klubu ti treniraš? Jel treniraš uopšte u nekom ne klubu? Ne treniram. Pa ti sam treniraš, sam svoj majstor, jel? Da. Aha. Pa ti znaš, zašto te mama ne upiše, recimo, u Želju? Nemamo vremena. Ja, nemaš vremena ti ili mama? Oboje. Oboje, jel da? Da. Čime si ti zauzeti? Školu. Čuj to, pa i ostala djeca idu u školu i treniraju, jel tako? Da. Aha. Pa kako misliš ti da ti sam treniraš, a da uspiješ da te neko nazove? Pa nekad će trenirat futbol. Ja, pa dobro, hajde recimo šta bi ti, evo sad, zvoni ti telefon i sad recimo ja sam onaj neki menadžer i zovem te da vidim, sad da vidimo, hoćemo se dogovoriti oko cijene. Zvoni telefon. Brim, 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 sad ti kaže, halo, ko je? Brim, brim, pa digni slušalcu i gledaš potpisat. Brim, brim. Reći, halo, ko je? Halo, ko je? Dobar dan, zovem izvana sjevera. Je li gospodin Mahir? Da. Slušajte, Mahiri, ja sam čuo da vi super igrate futbol. Da li bi vi došli da igrate u naš grad? Da. Dobro. Recite mi, koju poziciju igrate u timu? Ne znam. Pa ne znam nija, zato vas i zovem. I reći, no, pa ja sam, reći, ja sam nešto poput Žeke, znaš to, reći, pa jeste skontali koji poziciju igrate? Kako igrate? Dobro. Pa ima li neki primjer ovako da mi kažete kako igrate? Ne baš puno. Ne baš puno, jel? Dobro, onda Maže, sudeći po vašim odgovorima, ostaćete vi u Sarajevu na Grbavici da trenirate kod maminog salona. Moraš! Hajde ti budi strani, nazovi ti mene, hajde. Brim, brim, reci, zvoni, brim. Brim, brim, brim. Halo, ko je? Mahir. Ne biš ti Mahir, reci. Menadžer. Strani menadžer, govori tako. Znaš. Strani menadžer. Moraš strani naglasak imat ako si strani menadžer. Strani menadžer, zovem se Sjevera, znaš, hajde. Brim, brim, hajde. Brim, brim. Halo, ko je? Strani menadžer. Dobar dan, ovdje, Kike, šta trebate? Hoćete da uđete u naš klub? Pa ja bi rado, ne znam ni koji je klub u pitanju. Real. Real! Pa dobro bi si... Navijam ja i za Real, ali volim Barcelonu. El sad, šta bi igrao ja u timu? Neku poziciju. Čuj, poziciju. Dobro. Hajde sad, a koliko bi ja dobio za taj prvi ugovor svoj? 10 miliona. Čega? Super ti je cijena. Dobro ih glumiš. Hvala najljepša. Evo vidjeli ste, dragi gledaoci, kako to, jel tako, s menadžerima ide ovim fudbalerima. Ali to nema veze. Znači, tako, ti moraš negdje početi trenirat, ako želiš da ti, sad ima i ovi, ne moraš samo u Željezi Sarajevo, ima ovi privatnih, ovi timova koji školi fudbala, znaš? Da. I super su. I možeš to da se upišeš tamo i da treniraš i može se uvijek uskladiti sa školom, jel? Da. Jer ti, evo sada ja imam loptu da nam pokažeš nešto pa da te vidiš širi auditorijum, jel tako? To bi bilo već nešto drugo. Da. Možda i neki strani menadžer. E kaži ti meni,
Osim što bi bio fudbaler, šta bi još volio da budeš? Popravljač liftova. E, to mi se sviđa. Već si zapeo jednom menadžeru iz zadnjeg ulaza. Slušaj, znaš li šta oko liftova? Znam šta ima u njima. Šta ima u njima? Pa brojevi. Ču to. Na koju pricneš ideš, a neki spravo. Vidiš, ja kad pricnem broj 4 ne idem gore. Šta se dešava? Zaglavite se u liftu. A nisu se zaglavili, ne krenem. Pokvaren vam lift. Evo, čujte, kad imate stručnjaka, odmah on zna da je neki kvar u pitanju, jel' tako? Da. E, dobro. Evo ga, pojačali smo ekipu. Evo, ovo je Amar, moj drug. Koliko Amar ima? Pa nije novorođenče, nema ni godinu. Nema ni godinu, jel'? A jo, super. E. A imamo nekoga na liniji, da sad ćemo da vidimo ko je sa nama. Halo! Dođite, preuzmite dijete. Samo da ja dam dijete. E, super, izvolite. Hvala. E, ko je sa nama? Hvala, tata Raga. Odakle zoveš? Volim. Odakle zoveš? Iz Donjeg Vakufa. Iz? Iz Donjeg Vakufa. Iz Donjeg Vakufa, super, divno. E, ima li Abdagića u Donjem Vakufu? Ima puno, naravno, pa čuj, znaš da sam ja tamo, tamo iz Donjeg Vakufa, nisam ja, nego moji. Ali eto, slušaj sad, kaži ti meni koliko imaš godina? 10. 10 godina, divno. Evo ovako, jesi bio na predstavi? Ja sam. Super nam je bilo, ja mislim da nam je bilo lijepo. A sada da vidimo ko će ti pomagati? Niko. Čuj, Niko, sam ti. Ja. A 10 godina, pa on je već veliki, jel' tako? Evo, ova trojica će ti pomagati. Ti si? Ja sam djevojčica. Abdullah. Ahmed. Moja mama je dobra, ali nije loša. Kako? On je Afan. Afan, dobro. E, super. E, ovo su pomagači tvoji. Ti biraš čarapu. Izvoli, brzo. Čarapu? 6. Čarapa broj 6. Nadam se da je lagano pitanje, je li tako? Da. Aha. Imate tamo, jesi blizu sahat kule? Ja sam. Jesi, koliko je sad sati, pogledaj kroz prozor. 10:30. Odgovor je tačan, nevjerovatno. Ma nije, šalim se, imaš pitanje, evo sad ću ja. Slušaj, pitanje za tebe. Ovo je lagano pitanje, nadam se da ćeš znati odgovor. Ko pjeva pjesmu Grbavica? Hej, Grbavice! Tifa! Tifa, bravo! Odgovor je tačan! Ha, mi smo uvijek bili muzikalni, jel da? Svi koji god iz Travnika, iz Donjeg Vakufa, on zna svirati ili pjevati. E, dobro, super! Drago mi je. Ja sviram gitaru! Ha, divno! Dobio si ruksak. Violeta ti poklanja. Čestitam. Ćao. Super, bravo. Idemo još jedan telefon i onda idemo da vidimo šta rade moji gosti. Halo! Nema, ovaj drugi nije imao strpljenja. Nije bitno. Pijaca. Aha, on ne živi jel, u Bosni, jel? Živi. Aha, jel? Ja živim u broj jedan kući. Čuj to! Kao imamo dva stana, u jednom nam živi Nana, a u drugom mi, pa kao tako mislim. Aha. Maka živi u broj jedan kući. Yes. I mama, a ti, i a ti? Amar. Oni živi u broj jedan kući. E, dobro. A koliko ti je godina? Četiri. Dobro. Idemo sada da vidimo koga ćete sve... Imamo telefon. Halo, izvoli Emile. Halo. Ćao, reci. Ćao. Ćao. Halo. Pa, kako se zoveš?
Jelena. Što si to zbunjen, nešto? Hajde dok se snađeš, ja ću, može? Pa... Može. Odakle zoveš? Odakle zoveš? Iz Laktaša. Iz Laktaša, super. Eh, reci mi, kako je vrijeme u Laktašima? Pa pada kiša, ali je fin. Znači kiša u Laktašima, ja ne znam stvarno, ali vidi, znaš šta? Kod nas, evo vidi da je sunčano, jel vidiš da je sunčano? Ili su ovo reflektori, šta ti misliš? Ne znam. Reci mi, u koji razred ideš? Sedmi razred, onda da ti ja pomognem ili ćeš ti da odabereš. Sad smo rekli kako se zoveš, nisi? Jelena. Jelena, hajde, biraj čarapu. Osam. Osma, aha, ovo će tebi lagano biti pitanje, jel tako? Pa nadam. Jel ti neko pomaže? Ne. Sama ti? Sam. Nabroj četiri grada u Bosni i Hercegovini čije ime počinje sa slovima S. Idemo sa slovom S. Sad. Pa S. Sa S. Sarajevo. Dalje. Sarajevo. Samo malo. Soko. Sokolac. Sokolac, dva. Stolac, tri i još jedan. Idemo. Idemo. Samo malo. I... Ima jedna rijeka, zove se Sana. I na obali te rijeke ima jedan most, ali ja ne znam, on se zove po toj rijeci. Sanski most. Sanski most, bravo! Dobro, ovo smo ti morali malo pomoći, jel' tako, Jelena? A da, malo sam se zbunila. Može neko dodatno pitanje? Orijez. Može, idemo. Još jedno pitanje za Jelenu, idemo, hoćemo sedmicu? Može. Ili ćemo tricu? Trojku. Evo trojka, idemo. Pitanje za Jelenu glasi, da vidimo da li će u Laktaše otići. Čime se brani jež sad? Sa iglicama. Ma bravo, bodljama, super. Kaži Jelena prezime. Radetić. Ovako, slušaj. Meni su ovi iz Violete dali dva ruksaka da dam u emisiji, znaš. A da. Ja tebi mogu da dam još, recimo, CD moj. To je Kike i Micika, to mi je novi CD. I to ćeš dobiti i dobit ćeš jednu knjigu. Je li dogovoreno? Ored. To ti poklanja... Univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, jednu knjigu za djecu i moj CD si dobila. Čestitam. Jelena, čao. Čao. To je bila Jelena iz Laktaša, a mi idemo sada da vidimo ovdje pozdrave u domovini, a i šire. Jel može? I kako se vi, mlada damo, zovete? Ana. Zašto niste donijeli onu lutku vašu? Zato što je zabolila. Šta je bilo? Zabolila sam je. Zaboravila je, jel? Aha, da, zato što sam spala. Koja je to lutka u pitanju? Lutka je ta velika što mi je Jaca poklonila. Ko ti je Jaca sad? Jaca je moja, ona što živi svaki dan kod nas. Šta radi? Ja. Svaki dan živi kod nas. Jaca živi kod vas svaki dan, jel? Da. Čuj to, nisam znao. I ona ti poklonila lutku, jel? Da. Aha, dobro, jesi dala ime lutki, nisi? Jesam. Koga ću pozdraviti? Mamu, tatu, nanu, Emila, sebe i tebe. Hvala ti najljepša, a lutku si zaboravila, nema veze, dobro? Sa nama je i kako se ti zoveš? Aban.
E, reci ti meni, znaš li ti pjevati? Da. E, hajde, molim te, odpjevaj mi dušu raskopuš. Nisam odavno čuo, može? Može. Hajde. Hoćemo ustati ili ćemo sjediti? Ani. Cija ti oji pija, to je sija. Teta tija, teta si makar. Sa to je tu se vas kokusa. Cija ti oji pija, to je sija. Teta tija, teta si mata si susa. To je tu se vas kokusa. Ma, na vac, svaka čast. E, koga ćeš ti pozdraviti? Sjedni ovdje, sjedni sa Kikićem. E, koga ćeš pozdraviti? Tu, dedu, nanu i šit. Kome postaju. Aha, znam li te ja? Da. E, nisi mi nabacio jedno. E, dobro, a koliko ti je godina? Osam. Osam, dobro, super. Voliš li pjevat? Volim. Voliš li svirat? Ja, zanima li te sve? Zanima li te šta je to? E, to ako pricneš, to isključiš, znaš, isključiš mikrofon. Nećemo ga isključivati, jel važi? Važi. E, važi. E, znači, u redu je sve. Idemo dalje. Ti si Emile? Da. Pa tebe ne treba čovjek ni predstavljati, jel' tako? Da. Ti se sam predstaviš, jel' tako? Da. E, hajde, kaži. Moram ustat. Hajde. Pa, ja sam Emil, pa... Izvini, ko si ti, nisam čuo. Pa ja sam Emil. E, drago mi je, Kike. Otkud ti, Emile? Nije te bilo dugo. Šta je bilo pa se nisi pojavljivao tako dugo u emisiji? Pa ono što se nisam pojavljivao je zato što... Nemoj to dole dirati, tako. Zato što je... Zato što... Prepustio si Alani da jednom bude ona sama, jel tako? E, hajde, koga ću pozdraviti? I usput, Lan, Jaca je naša tetka koja živi u Njemačkoj. A Jaca je, aha, stalo kaže živi kod vas. Pokreni se ovako, e tu, e to, koga ću pozdraviti sad? Pozdravljam tebe. Hvala ti najljepša. Lanu, Nanu, mamu, tatu, striku i strinu i tetku i tetka i učiteljice. Koje su učiteljice u pitanju? Iz škole. E, odlično, dobro. I Leju i Daisy. Dobro, ko su oni? Podlice. E, hvala ti najljepša. E, dođi ti. Kako se ti zoveš? Hana. Koliko ti je godina? Aha, tri, jel tako. E, koga ćeš ti pozdraviti? Mamu. Koga još? Tato. Koga još? Cveleta. Koga? Cveleta. Ko ti je Cvele? Cvele. Cvele, ko je Cvele? Cvele. Ma ko je Cvele? Ne znam ja ko je Cvele. Cvele. Cvele, jel? Šilja. Cvele. Šile. Šile. Šele, šele. Šele, a šele, jel? Aha. Mka na zelete šele. Kako? Šele. Šekl, kako si rekla? Šele. Šele, dobro. I, ko ti je on? To je ona. A to je ona, jel? Da. To je žensko, jel? Da. Pa šta ti dođe, šele? To je žensko. To je žensko, jel? Dobro, oj. Pa ovo bi trebala kompletna emisija dok mi otkrijemo ko je Šele, jel' tako? E, ustani ti. Kako se ti zoveš? Erol. E, reci ti meni... Nije to fino. Šta nije fino? Da Šeleta, jel'? Da. Ne otkrijemo, jel'? Hajde, kaži ko ti je Šele. Majka. A Šele je majka, aha. Reci ti meni, čija je ona majka? Naša. Vaša, jel'? Aha, dobro. Pa reci ti, kuha li ona, sluša li išta ona? Sluša. Spada ti naučala. Šta kažiš? Spada ti naučala. Dobro si, dobro si. E, s tobom imam poseban ja razgovor, može? To ćemo na kraju emisije, može? Da. E, da vidimo. Može. E, kaži mi ti kako se zoveš. Erol. E, koga ćeš ti podaviti Erole? Mamu, tatu, sestru, nanu i... Dajđu, tetku, drugu tetku i pratetku. I pratetku, jel?
Jel prat tetka ima? Kako se zove prat tetka? Tetka Fildesa. E kako ta Fildesa je tebi prat tetka? Od nane sestra. Od nane sestra, jel? Aha, dobro. Hvala ti najljepša. E, ustani ti. Kako se zoveš? Hatema. Hatema. E, slušaj, znači Šele je vaša majka, jel? Da. Aha, dobro, dobro, dobro. To dođe nana, jel tako? Pojma nema. Kako nemaš pojma? Ako je majka, od majke je majka, jel? Čija je ona majka? Od mog tate. Aha, znači majka od tate, jel? Da. Aha, ne dođe nana, jel? Pojma nema. Kako pojma nema? Ne znam. Možda sestra zna, sačekaj, ona je starija. Hoćete doći? Starija. Jesi ti starija? Jesi, jel? E, reci ti meni, jel tebi Šele dođe nana? Da. Jel tako, jel ti vidiš da zna kada je starija? Šta je rekla sestra? Pa šta je rekla sestra? Da njoj majka dođe nana. Pa jel to moguće? Šta misliš, zna li ona ovako mala to? Te relacije, rodbinske. Ne zna koliko je nula minus nula. Ona ne zna koliko je nula, zovnije. Hena, Hena, dođi, imamo matematičko pitanje za tebe. Slušaj, znaš šta? Koliko je nula plus nula? Ako misliš da je to nula, klimni glavom, jel važi? Eto, jel važi? Da. Klimni glavom ako važi. Koliko je 0 plus 0? Važi, klimni glavom ako važi. E, dobro, vidiš. Na koliko je 1 plus 1? Klimni glavom 2 puta ako je 2. Hoćeš klimni glavom? 2 plus. Eto, vidiš, 2. Ha, šta kažeš sad? Ena, koliko je 3 plus 3? Pa nisi ni znala da imaš matematičara u kući. He, pa ne znam koliko je 100 plus 2. Hoćeš li pomagat sestri kad bude imala matematičke zadatke? Hoćeš, jel? Šta ću joj reći? Reći to joj. Šta? Ne znaš sad, jel? No dobro, nema veze, saznaćemo. E, koga ću još pozdraviti? Hajde. Pozdravit ću mamu. Dobro. Tatu. Dalje. I sestru. I majku. I majku, naravno. Jel to? Da. Dobro, hvala ti najljepša. E, sad idemo. E, kaži. Hoću, važi. E, vas trojica ste, ti si? Abdullah. Abdullah, reci ti meni, odakle si ti Abdullah? Gdje smo se mi upoznali? Na Trebižatu. Na Trebižatu, pa gdje ti je taj Trebižat? Jaz. A, Jaz, dobro, dobro. E, slušaj sad, koga će ti pozdraviti? Ne znaš, jel? Mamu? Tatu i majku. Odlično. Imaš li braće ili sestara? Da! Koliko imaš braće? Troje! A svi su veći tu. A tu su, jel? Dobro, dobro. Ti dalje po vodi. Šta? A dobro. E, je li to? Da. E, važi. Nećeš više nikoga pozdraviti, nećeš, jel? Dobro. Ti si? Ahmed. E, Ahmede. Sad ti meni reci, pošto si ti stariji, gdje smo se upoznali? Mi smo se upoznali na jednom dijelu rijeke Trebižata koji se zove Jaz, kada ste vi išli kod svoje čerke na onu likovnu akademiju. Na likovnu, kaži mi, koji je grad u pitanju bio? Čapljina, bravo, bravo. I ja sada najde. Koga će ti pozdraviti? Ideš u školu? Da, učiteljcu, onda bi mamu, babu, majku, Amara, tamo da njega... Upoznali smo i Amara, malog, jel tako? Sačekaj! A i Nenu i djedu. Kako se zovu Nena i djeda? Djedo se zove Arif, a Nena se zove Mediha. Aha, super, super. E, znate li plivat svi? Znaš li ti plivat? A ideš na Trebižat? A znam plivat, ali samo se malo boji. Čega se bojiš? Ma misli da ne znam plivat, a pliva ako je ribca. Čuješ šta kaže stariji brat? Pa ja sam vidio da zna plivat. Jes. Jel' tako? Super si naučio. E, idemo do tebe, sačekaj. Kako ti zoveš? Kako ti ime, samo reci. Af.
Afan. E, Afane, reci ti meni koliko ti imaš godine? 4. 4 godine. Znači, jel ti ideš na Trebiža da plivaš? Ne, ide na plažu kako pliva, za rođacu našu. Aha, sa maskom, jel? E, koga ću pozdraviti? Imaću rođacu Mašu i ja nešto boću, imaću boću tu i nešto. A, sa bocom ćeš roniti, jel? Znači, ti ćeš kad poraste, biš to ronilac, jel? Da. E, super. Imaću ovdje boću i šo. E, dobro, a koga će... A koga ćeš pozdraviti? Imate donijace naočale i to ću ovdje imati. Pa imam ja naočale, ali nemam boce. Ne bez, ali imat će ti velike naočale. E koga ćeš pozdraviti? Hajde, kaži mi. Hoćeš mamu pozdraviti? Ja ću Azru. Azru pozdraviti, dobro, super. Dalje? Ja volim Azru. Ti voliš Azru, bravo. Pa i ja volim Azru. Imam i ja Azru. Volim ti Čupe. Super, jel to to? Da. E, hvala. Čupe. Još samo... Šta je sad? Evo, dragi gledalci, ekskluzivno u našoj emisiji vas dvoje ste smislili pjesmu, jel? Da. Vaša je pjesma u pitanju. Ko je autor pjesme? Izvinjavam se. Oboje, jel? Da. Treba li vam muzička pratnja? Treba. Uzmite ovamo. Kako se zove pjesma? Bješte, bješte. Bješte, bješte. Stante ovdje. Sačekaj, dobit ćeš. Evo, sačekaj sekundu. Uzmite mikrofon. Sačekajte da nađemo intonaciju. Bješte, bješte, ovdje vi. Bješte, bješte, opet vi. Bješte, bješte, odavde vi. Bješte, bješte, opet vi. Sad solo, Dionica, bravo. Bravo. E, slušaj sad. Došli smo do kraja emisije i Kike Tike Tačke. Gledajte nas sutra. Sutra nas gledajte u 10 sati, je repriza. Znači, hoćeš da mi uzmeš naučali, jel? Dobro, nema veze. A sada, samo da kažem ovo, svi nagrađeni će da dođu u televiziju Alfa po svoje nagrade. Ovi, Jelena što je iz Laktaša, ona treba da zove i da kaže svoje ime i prezime i adresu, poslaće joj televizija Alfa na njenu adresu, njenu nagradu. Dakle, to je to. Eto, Kikića, jel' tako? Kasnije, može. Svi dođite ovamo, svi kod Kikića, brzo, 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 Emile. Svi dođite, brzo. Joj, vidi ekipe. E, fali li nam ko? Hena. Hena, jo. E, super. To je, okrenite se, okrenite se, okrenite se. E, tako, slušajte. Evo nas kod TNT grupa. E, slušajte sad. Jako broj jedan. To je bilo sve od Kikića i njegove ekipe. Gledajte nas sutra u 10 sati reprizu. Prijavite djecu. Imamo još dvije emisije u ovom mjesecu i onda idem i ja na odmor, jel tako? A ovo je palo. Nema veze, hajde. Ovo što ste čuli, ovo nije bilo ništa. Jel' tako? Dobro, to je bilo sve. Dođi ti da mi mašemo. Idemo mahanje. Ćao! Neka plešu vaša tijela, nek pjevaju ptice, mačke, nek ulica s nama pleše. Kike, tike, tike, tačke. Okidite biljke ljude, stavite